Life coach trenutno je najtraženije i najprofitabilnije zanimanje u Evropi, ali i u našoj zemlji. Zbog toga i ne čudi što ih je sve više. Ovi ljudi samo prate potrebe građana koji traže pomoć u napredovanju u karijeri, ljubavi, mentalnom, fizičkom zdravlju i drugim oblastima. Međutim, većina life coacheva u Srbiji su prevaranti. Prema zvaničnim podacima kako evropske, tako i nacionalne asocijacije coachinga, u Srbiji postoji svega oko 20 licenciranih, sertifikovanih life coacheva sa godinama iskustva iza sebe, koji nisu preko noći otvorili kancelariju i na osnovu životnog iskustva počeli da prodaju maglu naivnim građanima. U Udruženju za psihoterapiju, savjetovanje i coaching Srbije, jedinoj zajednici licenciranih life coacheva, kažu da su internet, knjižare i mediji puni osoba koje sebe nazivaju life coachevima, a suštinski rade sa lažnim dozvolama koje ne izdaje niti priznaje ni jedna akreditovana škola coachinga. Pravi life coachevi su najčešće iskusni psiholozi koji su zašli u malo dublje vode, ali su i dalje stručnjaci koji se ne predstavljaju lažno. Šta više, obrazovanje za ovo zanimanje traje koliko i akademsko obrazovanje na fakultetu, zahteva mnogo vremena i radnih sati, a ljudi koji se bave ovim poslom ne obećavaju neverovatne promene svojim korisnicima, jer je svaka usluga ovog tipa bazirana na obećanjima, puka laž i prevara. Dobar dan, dobrodošli. Pratite novo izdanje emisije Između redova. Dakle, šta je to life coach? Da li je to životni trener ili prodavac magle? Ko ovim zanimanjima može da se bavi u Srbiji? Ko izdaje licence? Koliko to košta? Kome su razgovori namenjeni i na kraju krajeva kakvi su rezultati u praksi? Gost studiju Belami televizije je doktorka Maja Vučković, psihoterapeut i life coach OLI psihodinamskog integrativnog metode ili integrativne metode, pardon. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste ovde. Hvala i vama što ste me pozvali i konačno ako možemo da nekako sklonimo maglu sa tog zanimanja. Dobro. U zemlji Srbiji imate svakakva zanimanja i naravno da se uvek otvori pitanje ko je zaista kompetentan da radi sa ljudima po ovom pitanju, a ko je zapravo prevarant. Prema vašem mišljenju, koliko ima prodavaca magle? Pa ne bih sad znala tačno da vam kažem koliko, ali ima ih poprilično. Ovo prvo što ste rekli, ko time može da se bavi, prvo to da vam kažem, mislim da time može da se bavi onaj koji je adekvatno edukovan i obrazovan za tako nešto. Zbog toga i postoji to udruženje, pomenuli ste Udruženje za psihoterapiju, savjetovanje i coaching, koji se u stvari bavi akreditacijom programa za edukaciju budućih koučeva. I sada predsednik, potpredsednik i uopšte ljudi koji su u tom udruženju, uključujući i nas, licencirane, sertifikovane koučeve, pokušavamo da uvedemo red malo u tome, da ne može neko ko prisustvuje jednoj radionici od sat, dva ili kraćem nekom obliku edukacije od par dana, da sebe nazove life coachem. Ali da razjasnimo sada neke stvari. Evo, vi ste lekar po profesiji, je li tako? Završili ste medicinski fakultet. Različita su mišljenja po ovom pitanju. Da li treba ovim da se bavi psiholog, neuropsihijatar, psihoterapeut ili može neko koji je završio neki kurs ili nekoliko kurseva? Šta vi mislite? Evo ovako, s obzirom na to da je coaching jedna široka disciplina koja se bavi zaista mnogim problemima koje se javljaju, posebno sada u ovim savremenim uslovima života, sasvim je okej da i ljudi koji su iz drugih branši mogu da se bave time. Pazite, postoji finansijski coaching, onaj koji bi meni došao na finansijski coaching i nekako savjetovanje, već bih rekla da je više za psihijatra. Dakle, s obzirom na to da postoje različiti problemi zbog kojih se nama klijenti javljaju, to i coaching može inicijalno da radi neka osoba koja ima neku drugu profesiju. Naravno da je najbolje da to bude osoba koja je završila neke od fakulteta humanističkih nauka, koja ima dovoljno znanja. Dobro, to bi bilo najbolje, kako vi kažete, ali u principu može svako mogao bi i neko drugi da se bavi time, a zapravo na klijentima je da odluče i procene da li je to okej ili nije u redu. Ali s obzirom na to da živimo u zemlji Srbiji i da imamo dosta onih lakovernih, koji je to signal da imate pred sobom prevaranta? U smislu, vi imate sad neke probleme u životu i tako dalje i sada vi dođete kod životnog trenera i on vas sada savjetuje, edukuje na koji način vi
gledate na život, kako da prevaziđete neke životne probleme i tako dalje. Šta je prvi znak? Koji je prvi znak zapravo da imate prevaranta? Pa još jednu stvar bih čak pre toga rekla. Kad su u pitanju edukacije za life coacheve, imate one koji obećavaju da ćete biti uspešni, da ćete to odlično moći da radite nakon nekog kraćeg kursa koji traje par dana ili ne znam par meseci. Nećete iz koje god profesije da ste došli imati adekvatno znanje da radite sa ljudima ukoliko niste zaista i prošli kroz nekakvu adekvatnu edukaciju. Prvo je to stvar. Prvo je to, kažem, problem u edukacijama za life coaching. Druga stvar je to što vi kažete kako prepoznati prodavce magle. Nažalost, ima ih. To su uglavnom ljudi koji obećavaju promenu preko noći, bez ikakvog truda, bez ikakvog napora, koji, mislim, čuli ste verovatno za gomilu nekakvih self-help knjiga, koji ukoliko pročitate, bit ćete uspešni nakon toga, 7 navika uspešnih ljudi ili ne znam već šta. To nije dovoljno, svakako. Dakle, nekakva promena, nekakav značajan cilj i dostignuće u životu se ne dešava preko noći. I mi to stalno pričamo. Ako neko želi da napravi neku promenu, ukoliko želi da razvije svoje potencijale u bilo kojoj oblasti, mora da bude strpljiv i mora da radi na tome. Dakle, mi nismo, svi ljudi koji se bave pomažućim profesijama, dakle, ne možemo obećavati, ukoliko zaista želimo da podstaknemo klijenta na nekakvu promenu, da će se to desiti preko noći, već da je potreban i nekakav naporan rad sa druge strane da bi se tako nešto desilo. Mi smo tu samo pomagači. Dobro, samo da razjasnimo da li postoji institucija u Srbiji koja izdaje licence i da onda imamo, znači, licencijanog life coachinga. Jeste. Prvo, postoje standardi i postoji pravila. Ta pravila propisuje Udruženje za psihoterapiju, savjetovanje i coaching. I zna se da edukacija za coaching ima toliko i toliko sati teorijske nastave, toliko sati ličnog rada. Znači, vi da biste se bavili time morate da prođete i kroz svoj coaching, kao i kroz psihoterapiju, i morate da imate odgovarajući broj časova supervizije. Kad to ispunite... A koliko je to? Evo, možda neko ko nas ovog trenutka gleda, on će reći... Ja jako slabo stojim sa brojkama, ali evo reći ću vam. Znači, za coaching sati, to je svuda isto. Znači, ukoliko želite da akreditujete edukaciju iz coachinga, ona mora da ima taj određeni broj časova. To je na tom početnom nivou 16 časova, to bude jedan modul, jedan vikend modul, subota, nedelja od 10 do 4 popodne se radi. I to je taj uvodni modul koji je u stvari upoznavanje sa coachingom, sa tom određenom metodom. Nakon toga je taj drugi nivo koji se sastoji iz 5 modula, to je dakle 5 meseci. Nakon toga je treći nivo koji ima 10 modula, znači 10 meseci, 10 sastanaka gde se radi, i završni nivo koji se zove ili profesionalni ili master nivo koji ima 18 i više. Sad, kažem, ne pamtim uvek brojke, ali mislim da ima 18 modula, odnosno 18 meseci. I kad to saberete, to ispadne negde oko 3,5-4 godine, zavisno već od toga kojom dinamikom se grupa sastaje. I naravno, ono što sam rekla... I tek onda vi možete poslati life coach. Ne ni onda, nego morate da imate određeni broj sati ličnog rada i određeni broj sati pod supervizijom koje ćete odraditi, i tek onda vam mentor izdaje svoju potvrdu da ste vi ispunili uslove, i sa tom potvrdom, sa sertifikatima da ste završili i tu teorijsku nastavu, vi onda možete da aplikujete za nacionalnu licencu. Dobro. Da razjasnimo, šta je to OLI psihodinamska integrativna metoda? OLI metod je nešto što je ovde nastalo. Dakle, tvorac OLI metode je gospodin Nebojša Jovanović. On je psiholog i psihoterapeut. Integrativno znači da uključuje više različitih tih pristupa u psihoterapiji i coachingu, tako da naši edukanti prolaze kroz različite modalitete terapija, učenja koji pripadaju uglavnom psihodinamskim pravcima, to je znači psihoanaliza, transakciona analiza, racionalno-emotivna behavioralna terapija, zatim telesne psihoterapije
i gestalt, još nekoliko različitih psihoterapijskih pravaca. Tako da ta integracija pravaca u stvari nama omogućava da radimo sa širokim dijapazonom različitih klijenata, jer imamo različite tehnike na raspolaganju. Nemate, naravno, klijenta za koga je sve ono što vi znate primenljivo. Ako pripadate i jednoj određenoj tehnici, jednom određenom pravcu, za jednog je to možda ok, za određenog klijenta to je nešto što rešava problem, ali za nekog drugog to verovatno nije adekvatna tehnika. Tako da... Sad govorimo o jednoj od zabuda, je li tako? U smislu da je isti princip prema svim ljudima, a zapravo nije, je li tako? I ne može da bude. Rad se prilagođava uopšte karakteru čoveka, je li tako? Naravno, naravno. Dakle, zašto ja volim psihodinamski pristup i šta znači psihodinamski pristup? To je u stvari dubinska psihologija gde mi zagrebemo, da tako kažem, pošto znam da ovu emisiju gleda puno ljudi, gde se trudimo da zagrebemo ispod površine. Nije samo na nivou ponašanja nešto, gde vi možete nekome reći, znate, nemoj to da radiš tako, uradi to ovako. To će možda u jednom, u dva slučaja odraditi posao, možda će vas poslušati. Međutim, ukoliko vi niste proradili njegove otpore, ukoliko vi ne znate koji su motivi nekog drugog ponašanja, kakvo on dobit ima iz nekog ponašanja koje uporno ponavlja i uporno doživi neuspeh u tome. Tek kad sklonite te otpore, vi možete u stvari da očekujete neku promenu. A ukoliko radite samo na nivou tog ponašanja, što ume da bude jako korisno i u nekim slučajevima je zaista delotvorno i to je kraj terapije. Ali u nekim slučajevima dok vi ne proradite otpore, dok ne proradite te unutrašnje konflikte, nećete ništa postići. Koliko je to teško? O tome ćemo u nastavku emisije nakon reklame, jer mislim da je to suština upravo vašeg zanimanja. Gledamo reklame pa nastavljamo. Dobrodošli natrag, prati emisiju Između redova. Od ovog trenutka otvorimo i brojeve telefona za vaše pitanja, a mi ćemo se u nastavku orijentisati na to kome je life coaching namenjen, ko može vama da se obrati, a ko prosto treba da se obrati nekom specijalisti u nekoj ustanovi. Ovako, pa prvo, jako je bitan izbor klijenata i tu važi isto ono pravilo kao i u medicini i u svakoj drugoj pomažućoj profesiji da je prvo i najvažnije ne naškoditi. A naškoditi između ostalog znači i izgubiti vreme na nečemu što nije delotvorno. Dakle, klijenti koji se javljaju za coaching su uglavnom zdrave osobe koji imaju neki manji zastoj u psihološkom funkcionisanju, koji možda imaju problem volje, problem inicijative, nešto što ih sputava u poslu, nešto što ih sputava da ostvare svoje pune potencijale, da ostvare svoje ciljeve. Dakle, za coaching, klijenti koji se javljaju za coaching su uglavnom zdrave jedinke koje nemaju bitnije probleme. Oni koji imaju nekakve zastoje u psihološkom razvoju, koji zahtevaju dublji psihodinamski rad ili duži rad. Koji možda ima izmenjenu percepciju stvarnosti. Između ostalog. Znači, to su ljudi koji, što bi onako jedna šira populacija rekla, sa dijagnozom. Ja ne volim da kažem sa dijagnozom, mi ne radimo sa dijagnozama, mi radimo sa ljudima, tako da različite probleme možemo rešavati nezavisno od toga da li je u pitanju klijent koji ima, eto, kako mi ponekad kažemo, nekakav psihološki bug koji mu smeta da razvije, da ostvari svoje... Da krene dalje između ostalog ili jednostavno da se nije dovoljno psihološki otporan, da se izbori sa stresom, sa nekim problemima koje mi imamo u svakodnevnom životu. Ovi drugi su ipak za psihoterapiju i tu je već potrebno da radi neko ko je dobro... Da li tu spadaju upravo i oni, recimo, koji imaju neki vid depresije, oni koji su možda anksiozni i tako dalje, jer depresija se više uzima maha i tako dalje, pa da li onaj koji ima problem sa depresijom može vama da se obrati za pomoć ili ne? Ja ipak preferiram da pacijente koji su depresivni pošaljem psihoterapeutu, odnosno da se sa njima radi psihoterapija. Ja radim sa anksioznim, sa depresivnim pacijentima.
odnosno klijentima, ali koučevi mogu raditi sa nekim stepenom anksioznosti, ali ukoliko je tu već neki generalizovani poremećaj, ukoliko to već dugo traje, onda je ipak bolje raditi sa psihoterapeutom. Zato kažem, jako je važno i ja to stalno ponavljam našim edukantima da je izbor klijenata jako važan. Dobro. I sada da se orijentišemo upravo na tu suštinu, čime se vi bavite i na koji način vi zapravo pristupate vašem klijentu, možemo tako reći, jer možda gledaoci ne znaju zapravo šta konkretno podrazumeva vaše zanimanje i recimo dođe neko kod vas i kaže ne znam, ne mogu da se nosim sa životnim mukama, ne znam, vidim da okolina gleda blagonaklono na neke stvari u životu, a ja ne umem tako na taj način. Kako vi savjetujete uopšte nekoga ko dođe kod vas? Prvo, ono što je jako važno, mi ne savjetujemo. Dobro. Psihodinamski... Vi samo slušate, šta rekli? Pa ne slušamo, ne samo slušamo, naravno slušanje je najvažnije. Tu treba aktivno slušati. To znači čujem, razumem, reflektujem, dobijam povratnu informaciju. I upoznajem osobu. Naravno. Nije dovoljno samo slušati, treba poznavati nekakve mehanizme promene, treba poznavati kako funkcioniše. Treba upoznati osobu. Ali sad se otvara pitanje koliko određena osoba želi da se otvori u zavisnosti od toga. Zavisi i vaša percepcija. To između ostalog zavisi od toga kako mi uspostavljamo radni savez. I za coaching i za psihoterapiju je to nešto što je jako važno. Ja sad, znate, teško mi je da izdvojim samo ono što je coaching, zato što sam ja pre svega lekar, pa psihoterapeut, pa life coach. I to jeste dobra kombinacija koja omogućava sa različitim vrstama problema. Aspekata da sagledate osobu, da. Upravo to. Ali koučevi i coaching i psihoterapija ima isti princip rada. Kad pričamo o OLI metodu, o integrativnom psihodinamskom metodu, znači mi pre svega radimo nedirektivno savjetovanje, što znači da mi pomažemo klijentu da sam dođe do nekakvih zaključaka, do nekakvih rešenja. Mi smo tu neko ko ga vodi kroz čitav taj proces promene. Dakle, naravno da većina klijenata koja dođe najviše bi voljela da kažete uradi to i to i bit će uspešno. Dobro, to očekuju od nas. To očekuju od nas. Ono što mi želimo jeste da klijentima pomognemo ne da reše taj aktuelni problem, nego da budu sposobni da rešavaju i druge probleme koji će se sigurno javiti, nažalost. Dakle, da ih osposobimo za jedno, da steknu jednu opštu sposobnost rešavanja problema. Naravno da će to nekad biti teže, nekada će biti lakše. I mi imamo nekakve trenutke kada smo manje ili više sposobni i u mogućnosti da neke probleme iznesemo. Dakle, nije isključeno da će se ponovo klijent javiti, možda i psihoterapeutu, možda i kouču, ali kažem, ne trudimo se da rešavamo i dajemo savet kako bi se rešio taj aktuelni problem. Niti se trudimo da stvaramo zavisne klijente, da kad god se javi nekakav problem, a on dođe kod nas i da traži od nas opet rešenje. Dakle, mi smo tu da mu pomognemo, da mu damo alat kako da nauči da rešava probleme kasnije u tokom života. Dobro. I prema vašem mišljenju, koje su to osobine čoveka koji ne može da se nosi sa životnim nedaćama, a koje su osobine onih drugih koji hrabro idu kroz život? Da vidimo kako se stiče samopouzdanje. Da li znanjem, radom na sebi i tako dalje ili kukanjem? Pa samopouzdanje, rekla bih da je u stvari rezultat onoga što tokom čitavog života rešavanjem nekakvih svojih razvojnih zadataka u psihološkom smislu čovek uči, saznaje, usvaja. Mi to zovemo bazične emotivne kompetencije. To su, u stvari, znate, sam Freud je rekao da je psihološki zdrav čovek onaj koji je sposoban da zrelo voli i da radi. E sad, da bi neko mogao, da bi imao sposobnost za ljubav, da bi imao sposobnost za rad, on mora da usvoji čitav niz različitih znanja, odnosno kompetenciji, kako bi mogao uspešno da se nosi kroz život sa različitim problemima. Te bazične emotivne kompetencije su u stvari kockice koje čine sposobnost za ljubav i sposobnost za rad. A sposobnost za ljubav i za rad, kad ste sposobni da volite i da radite, znači da ste sposobni za egzistenciju. To znači da nećete, kad se pojavi neka
nekakav problem, ukoliko vidite da nećete moći da ga rešite i zbog toga što nećete moći da se nosite sa neuspehom da odustanete, nego ćete biti u stanju da tolerišete frustraciju, pa nećete lako odustajati. Neće se dešavati da svoj posao ili svog partnera doživljavate kao potpuno pozitivnu ili kao potpuno negativnu osobu, već ćete uspeti da sagledate celinu. Ja pokušavam sada kroz objašnjenja da vam kažem koje su to bazične emotivne sposobnosti. To je znači celovitost objekta, konstantnost objekta, to znači da jednu osobu, jedan objekat, da li je to posao, da li je partner, da li je bilo šta što u psihološkom smislu predstavlja objekat, sagledamo i sa onim pozitivnim i sa negativnim stranama i da ga prihvatimo kao celinu i da to bude tokom jednog kontinuiranog perioda. Dalje, neutralizacija. Sposobnost da neutrališemo svoga jaka osjećanja, emocije je nešto jako važno. To može da nam pravi jako veliki problem i u ljubavi i u radu ukoliko nismo usvojili, ukoliko nismo naučili da neutrališemo afekte. To su onda ljudi koji su jako impulsivni, koji na najmanji znak nekog stresa reaguju burno. Dalje, ljudi koji nemaju sposobnost mentalizacije, koji ne razumeju svoja unutrašnja psihološka stanja, pa ne razumeju ni stanja druge osobe, nisu sposobni za empatiju, recimo. Dalje, tolerancija na frustraciju koju sam pomenula, tolerancija na ambivalenciju je isto tako bazična emotivna sposobnost. Volja, inicijativa, već kad pričamo o volji i inicijativi, to su bazične emotivne sposobnosti koje se kasnije tokom života razvijaju. Kad to kažem kasnije, mislim na periodu prvih par godina. Nije odmah od rođenja. Tako da, ukoliko smo nešto od toga propustili, da iz odnosa sa majkom, sa tim objektima primarnog vezivanja naučimo u tih prvih nekoliko godina života, postoji mogućnost da to popravimo negde kasnije tokom života, da doučimo, da se reedukujemo kako bismo bili sposobni da volimo i da radimo na zreo način. S obzirom na to da imate dugogodišnju praksu, sa kakvim problemima se ljudi najčešće vama obraćaju za pomoć? Možete da navedete neki primjer? Evo recimo, ne znam, da li neko ima, ne znam, problem na ljubavnom planu, problem na poslovnom planu? Pa uglavnom se ljudi javljaju sa tim problemima emotivne prirode, problemi koji su vezani za partnerske odnose. Tu je komunikacija jedno ogromno polje gde mi imamo puno toga šta možemo da radimo, treninzi asertivnosti, vežbanje asertivne komunikacije, koje je vid komunikacije koje jako može da popravi, da tako kažem, kvalitet života. Onda defekti raznorazni kad je u pitanju kapacitet za rad i te poslovne sposobnosti. U kom smislu kapacitet za rad? Eto, recimo, ljudi koji nemaju inicijativu u radu, ljudi koji imaju problem sa voljom, koji su kratkog daha, koji recimo započnu nešto pa onda odustanu. Tu je i tolerancija na frustraciju, opet meni omiljena, jer mnogo ljudi ima problema sa tim da lakše odustane kako se ne bi borilo sa nekim neuspehom, kako se ne bi suočavali sa neuspehom. Dakle, ljudi koji stalno odustaju od nekih poslova, ljudi koji su eto nije za mene, ja sam za neke više ciljeve i za neke, ne znam, značajnije poslove. To sad precenjivanje svojih mogućnosti? Pa između ostalog to ne samo da je precenjivanje, nego postoji jedna nekritičnost i možda i nekakav narcistički poremećaj leži u pozadini. Kažem, sve to zavisi, ne možemo da generalizujemo uvek i da kažemo ako ovo, onda je to to. Meni je mnogo lakše bilo, znate, dok sam se bavila isključivo medicinom. U medicini je mnogo to nešto jasnije. Ako imaš simptom, imaš i dijagnostiku, imaš i terapiju i nekako je to meni bilo jasno. Ovde morate da budete i intuitivni malo da biste mogli da naslutite, da znate kuda ćete usmeriti taj psihoterapijski ili coaching proces, kako ćete ga voditi. Tako da je meni u početku bilo malo teško da se otrgnemo tog biomedicinskog modela razmišljanja. Ali dobro, to valjda pomaže, je li tako? Pomaže mi, između ostalog, zato ja malo pre rekoh terapija, coaching, medicina. Ja se puno bavim psihosomatskom medicinom i imam puno klijenata koji
koji imaju takve probleme, tako da... Da objasnimo gledalcima, to znači da usled nekih psihičkih problema javljaju se problemi na telu, je li tako? I u jednom i u drugom smeru, i somatopsihički i psihosomatski problemi. Šta možemo reći? To možemo reći, recimo, ako neko ima neku vrstu problema, onda ga boli želudac, na primjer. Recimo, može da bude. Dakle, to bi bili oni problemi koji se manifestuju na telesnom nivou, a dominantno su emocionalne prirode. Eto, tako najjednostavnije objašnjenje. Inače, psihosomatika je jedna prilično složena. Mi sad prelazimo u ono polje sklada duha i tela, je li tako? Između ostalog i to važi. I to stoji. Telo i duh su jedinstvo, odnosno ono što je na mentalnom, ono što je na kognitivnom nivou u velikoj meri može da utiče i na telesna zbivanja i u principu i neki psihoterapijski pravci se upravo time bave. Dobro. I sada, u praksi, da li dobar deo onih ljudi koji su dolazili kod vas i koji dolaze poznaju sebe i koliko je to važno upoznati sebe, pa ćeš upoznati i druge? Postoji jedna izreka, jel da? Pa, evo, ja ću vam reći moje iskustvo, pošto ste malo pre rekli volite na primerima. Rekla sam da svaki psihoterapeut mora da prođe kroz svoju ličnu psihoterapiju. Ja koja sam već bila u edukaciji, koja sam lekar, ja sam bila iznenađena koliko sebe ne poznajem. Ja sam tek kroz svoju psihoterapiju upoznala jedan deo sebe koji je verovatno bio moja senka, koja je onako bila van domašaja mog racionalnog dela i koja je meni, eto, kažem, isplivala na površinu tek onda kad sam ja počela da čačkam po tome. Pa onda ako vam kažem da sam ja... Koliko je to važno? Da. Zato što verujem da mnogi ljudi, zato što se jako brzo živi, vremena su takva, ljudi rade možda 2 posla, 3 posla zbog neke svoje egzistencije i tako dalje. Živimo jako brzo i nemamo vremena da pogledamo u sebe. Za samo analizu nemamo vremena. I često se mi suočavamo i sa tim da kažem, a takav sam kakav sam, ja to ne mogu da menjam. To može da bude i neka karakterna odbrana kojom se mi branimo od toga, nismo spremni na promene. Ali većina želi druge da menja, to je negdje... Većina želi druge da menja, ne shvatajući da je to nemoguće, prosto. Ukoliko želite, moj način je uvek ako želim nekog da promenim, odnosno da promenim odnos te osobe prema meni, onda ću promeniti sebe u relaciji sa njim. To već mogu. Ali ako želim da menjam nekoga, tu bih odustala odmah na početku. To ne obećava neki uspeh. Pri kraju svoje emisije verujem da nema pravog recepta, ali verujem da ima saveta. Šta je recept zapravo za dobar život, za neki skladan život, za da li negovanje nekih zdravih stilova života, više se posvetiti sebi i tako dalje, živeti u jednom... Ipak je... Jedan dan je jako važan, je li tako? Svakako. Ja moram da kažem da to nije jedna stvar, nego ja uvek ističem da je holistički pristup to jako bitan. Dakle, da i taj telesni deo i taj mentalni deo bude usklađen jedan sa drugim. Mi stalno kažemo jako je važno da umemo da se nosimo i sa životnim problemima i sa stresom i da budemo u dovoljnoj meri psihološki zreli. Ono sa čime često se srećemo ovde i sa čime, zbog čega mnogi ljudi nisu baš srećni u životu jeste da ne žive u skladu sa svojim autentičnim, sa svojom autentičnom ličnošću. Već su eto tako modifikovani kroz kontakte sa drugim ljudima, kroz interakciju sa drugim ljudima. Poprimili su to, tako treba da bude, to je socijalno poželjno. To ne donosi puno sreće i zadovoljstva. Tako da to je jako kompleksna tema i vrlo je subjektivno šta nas čini srećnim, šta nas čini zadovoljnim. Ali valjda bi to trebalo mi sami da znamo i da u skladu sa tim svoj život... Upravo sam zato i rekla i pomenula kao prvo da moramo da budemo dovoljno autentični da bismo mogli da budemo srećni i zadovoljni. Bez autentičnosti teško sa nametnutim nekim potrebama, željama ili ne znam, poslovima koje ćemo raditi u životu da ostvarimo taj neki pun kapacitet i da budemo u potpunosti zadovoljni i srećni. Da, ali sad se otvara pitanje, živimo u ovakvim vremenima, je li tako, koliko je to teško zapravo i koliko mi možemo da biramo, je li tako, i da prilagodimo neke obaveze nama samima, je li tako? Jeste jako teško i ponekad mi nemamo mnogo
moći da nešto tu preduzmemo, znate. Zato što jednostavno, ako mi dođe klijent sa kojim sam počela da radim, što se dešavalo, evo i to je jedan od primjera, klijent koji je došao sa problemima anksioznosti, napada panike, gde smo mi nakon par meseci rada imali nekakva poboljšanja, gde je on bio zadovoljan i onda u jednom trenutku kaže ja sam ostao bez posla. Vi nemate tu mogućnost da mu date posao. Nije ni poželjno da radite sa njim bez ikakve nadoknade, jer to stvara njemu osjećaj da duguje vama, isto tako može da stvori osjećaj nezadovoljstva. Ali recimo, eto, u konkretnom slučaju ja sam nastavila da radim sa tim klijentom, rekavši mu, ok, sad ćemo raditi da vi budete sposobni da probudite te svoje potencijale, da mobilišete sve svoje kapacitete da biste mogli da smislite šta ćete raditi. I to je trajalo neko vreme i bilo je uspešno. Dakle, mi u tom radu, ako ništa drugo, mi možemo povećati kapacitet klijenta da se bori sa tim stresnim situacijama. Mi kažemo da se poveća rezilijentnost, psihološka otpornost na takve neke situacije i između ostalog možemo raditi sa klijentom na tome da promeni percepciju, da promeni ugao gledanja. Jer znate, jedna ista situacija nije podjednako stresna za vas i za mene. Možda se ja projektujem u nečemu, možda sam doživela u svojoj porodici tako nešto pa je meni to stresnije nego što je to vama. I kad se tu malo promeni ugao gledanja, kad uđete u neke druge cipele, to ume da bude mnogo bolje. Imamo gledac na liniji pri kraju emisije, ali samo da ga ispoštujemo. Halo, dobar dan, izvolite. Dobar dan, dobro večer, gospođo Dušice. Dobro večer, izvolite. Poštovanje Zlatanović, Odila Živovićka. Vama, Dušice, veoma hvala ste doveli, mislim, gošću, mislim, na temu koja, a mene skoro godinom interesuje. Pa mi pitam vaša gospođa ovako, mislim, rekli ste malo pre da čovjek prvo treba da sebe upozna, mislim, da bi druge bi se sagledao, tako. Molim vas, gospođo moja draga, mislim, recite vi meni, što mene stalo, mislim, otište nešto već godinama i decenijima, mislim, opet mislim sfera politike, ali to je, mislim, nezaobilazno, mislim, naš život. Kažite vi meni ovako, kako može sa te, mislim, psihološke strane, mislim, gledano, kako može, mislim, koji je kapacitet, mislim, tog čoveka od 21 godinu, 22 godine da bude, da kažem, mislim, upalja, recimo, života, mislim, naš građana, znači, on je na vlasti. Ponavljam pitanje, kako je moguće i da li je sazreo ta osoba da bude na visoko rukovodećim, mislim, organima, pogotovo u Nišu kod nas. Dobro. To recite. Stoji, mislim, stručne strane, mislim. Da, razumem. Da. Hvala vam puno. Dobro, naš gledalac je ukazao, zapravo on smatra da su pojedini ljudi na pogrešnom mestu i da su, zahvaljujući politici, došli do određenih funkcija i sada a nisu zaslužili to i sada kako da čovek gleda upravo na tu nepravdu, kako da se pomiri sa tom nepravdom jer smatra da on sam zaslužuje više u ovom društvu. Slažem se sa većim delom ovoga što je gledalac rekao. On je između ostalog pitao da li može da bude dovoljno psihološki zreo, koliko sam čula sa nekih 20 i nešto godina. Možda i može da bude psihološki zreo, ali nema dovoljno iskustva, pretpostavljam, sa tih 20 i nešto godina. Tako da odgovorna pozicija i odgovornost između ostalog znači da imamo i dovoljno iskustva da o nekim stvarima donosimo odluke. Tako da potpuno se slažem sa tim da to može da bude jako frustrirajuće za druge ljude koji su u zrelim godinama dovoljno psihološki zreli, dovoljno iskusni i da osjećaju frustraciju, neprijatnost zbog toga što je to neko ko je žutog kljuna došao na takvoj poziciji. Odluči, donosi odluke. Da. Ali opet kažem, nemamo mi previše mogućnosti da takve stvari menjamo, sem ovoga što sam malo pre rekla, da svoju percepciju prilagodimo i da povećamo svoju otpornost na takve stvari ili da se borimo jednostavno protiv takvih stvari. Hvala vam puno na gostovanju našoj emisiji. Poštovani gledalci, pratili ste emisiju Između redova, ostanite dalje uz program Bela mi televizije. Prijatno.